Dobro večer, Predraže. Dobro večer. Nema zime, već je otoplilo. Posle Svetog Nikole nekako čine se dani sve prijatniji i prijatniji, kao da smo prešli na drugu stranu sveta. Pa dobro, jel, verovatno će da zaladi u januaru, ja se nadam. Dobro, vidjet ćemo u svakom slučaju. Ono što je zanimljivo, tako, to je da su nam stigli rezultati popisa. Šta novo nam kažu rezultati popisa? Pa, znaš tako, ako ja vidim, stigli su prvi rezultati popisa, međutim, kao i uvek, koji je javio da će nešto o rezultatima, bio je naš predsjednik Aleksandar Vučić, koji je pre jedno nedelju dana slučajno kao rekao da je on već gledao rezultate popisa i da su dobri, kao dobre su vesti, kao da je manje smanjivanje stanovništva nego što smo kao predviđali. I sada iz te njegove izjave sve ti je jasno. To je sad kamen temeljac svega, ugaoni kamen celokupne te cirkusa koji se zove popis. I ja to vidim jako slično u svoja vremena kad smo imali rezultate korona, koliko je umrlo, koliko je zaraženo. Znači sve što se dešava u ovoj zemlji, fudbal, korona, popis stanovništva, sve je u funkciji rejtinga našeg predsjednika. I sve što se dogodi, sve što se dogodi treba da se frizira i namesti da rejting našeg predsjednika poraste ili bar da ne pada. I pošto ćemo sada da objavimo na sva zvona da u zadnjih 11 godina zlatnog doba, od kad nam je predsjednik na vlasti, da u stvari nismo mi toliko odseljeni kao što se smatra, već je odseljeno samo 10% stanovništva. I onda da se ja vratim na ono čuveno aforizam onog Viba koji je rekao: ako lažeš za sebe, onda si lažov, a ako lažeš za državu, onda si statističar. Tako da ja smatram da je ovaj popis jedna stravična i ogromna prevara. Prvo, od početka je tu bilo muljanja koliko hoćeš. Ja znam ljude koji, ja ga lično znam ljude koji su završili taj kao neki kratki kurs za popisivača, pa su počeli da popisuju, pa batalili to da rade. Jel nešto su ih udarali, nisu bili ti uslovi rada isti ko što su im pričali, a i isplate su bile neke manje i imaš dobar deo broj koji je odustao. Drugo, pazi, iz nepoznatih razloga je produženo popisivanje, pa prvo nas je bilo 6 miliona, pa smo produžili, pa je onda bilo 6.300, pa onda u finalu smo došli do 6.700. Iako je, znaš, po mnogim, mnogim ljudima koji gledaju realan broj Srba u Srbiji, negde između 5,5 i 6 miliona. I znači mi moramo to da nabuđimo da bi se pokazalo kako ova naša vlast, u stvari dok je ona tu, nije došlo do odseljavanja stanovništva. Sada pazi, ajde, možda neko možda priča ko šta hoće, možda su to i tačni podaci, ali ja sam boravio u mnogim mestima po Srbiji u zadnjih godinu dana, dve, i da kažem jedan primjer. Naprimjer, boravio sam i u gradu u koji ti često ideš i blizak ti je, Šid. I u Šidu sam upoznao, znači, čoveka koji je profesor u gimnaziji. I uz koju čašicu rakije u lokalnoj seoskoj kafani on objašnjava, pošto je on tamo sad pred penzijom i zadnjih je 30 godina tamo. I on meni objašnjava da je ovaj Republički zavod za obrazovanje njima odavno stavio to da oni će da se ugase kao gimnazija ako budu imali manje od 3 odeljenja. Znači 3 odeljenja moraju da upišu da bi nekako ostali. Oni su se mučili nekako godinama da nategnu to treće odeljenje, e sad ove godine su natezali drugo, pazi. Oni sad imaju 2 nategnuta odeljenja umjesto 3. Ali ovih valjda puštaju još uvek. I znači na tom prostom primjeru vidiš da u jednom provincijskom gradu u Srbiji, onako manjem gradiću od 15.000 stanovnika, ti imaš situaciju da se broj učenika u gimnaziji i srednjoj školi smanjio za trećinu.
onda opet uzimam primjer tog Šida zato što sam tamo bio, ne znam što su nas tome posebni, ovaj, a verujem da je potpuno isto i u Kikindi, i u Valjevu, i u Vranju ili ne znam gde u Negotinu. I ovi pričaju da je to smanjivanje broja stanovnika vidljivo golim okom za narod koji tamo žive. I da se vidljivo vidi manji broj ljudi. A u selima okolnim oko tog istog grada je ta situacija još drastičnija, tako da primjer, imaš posljedicu na primjer da oni ukidaju autobuske linije sa ovim selima okolnim jer nema ko da se vozi, a i ovi nemaju para da te linije prave. S druge strane, kad malo zagrebeš rezultate ovih ovog popisa, vidiš na primjer da imaš neke varoši tamo gdje je najgora situacija, južna Srbija, ja mislim ona Crna Trava, gdje se u zadnjih 10 godina 40% stanovništva odselilo. To je, pazi, po svim merama genocid. Znači da smo mi u zadnjih 10 godina, dobro, pogodilo se to sa vlašću AV, možda bi isto bilo, ja verujem da što je najgore da bi bilo poprilično slično da je neko drugo bio na vlasti, ali mi u vreme zlatnog doba smo imali gubitak ljudi gori nego u ratovima. Gori nego u ratovima. I to se nastavlja. I sad što je najzanimljivije, sad će ovi Happy Pinkovi ili ne znam šta, da nam prodaju muda za bubrege, da u stvari nije to tako, znaš, da smo dobri i tako da. Meni je opet zanimljiv podatak koji mi je valjda promakao da ga ne friziraju, da smo mi zemlja u Evropi sa najkraćim životnim, kako se to kaže, vekom. Znači, mi imamo, ja mislim, 78 godina za muškarce, dok je 84-85 u nordijskim zemljama. Zašto je naš životni vek ovdje skraćen? Da kažem svoju teoriju, ti kaži svoju. Znači, prvo zato što od bolesti. A te bolesti nam dolaze pre svega od stresa koje doživljavamo u zadnjih 30 godina i koji utiče na život. Drugo, zagađena sredina, zagađena hrana, sve nam je zagađeno. I treće, naš zdravstveni sistem koji je znatno ispod svih nivoa. Ja sam pre neki dan čuo, ti si doktor pa me ispravi, ja mislim da u Srbiji, čini mi se, 2 godine nije napravljena ni jedna transplantacija nekog bubrega ili jetre ili ne znam šta, jer organa ne. I onda ako imaš jako loše zdravstvenu, ako baba Dana to ne promeni, zaštitu, zatrovenu sredinu, stresove, život i siromaštvu, i evo ti na kraju vrh ledenog brega podatak da najkraće živimo u ovim krajevima. Tako da je meni, kažem ti, bilo je neki komentara, ja sam slušao pre popisa, pa su mnogi ljudi stvarno ovdje nekad i pogode, mnogi ljudi su predviđali da će ovdje predsjednik da se jako, jako, jako založi da se friziraju ovi podaci, da izgledamo bolje. I ja sam ubeđen da je to i napravljeno i da će nas prevedu žednje preko vode, da je ovo sve dobro, da ovo sve tako treba, a u stvari su rezultati katastrofalni. Naravno je to zanimljivo, pazi, jako zanimljivo koliko je mali kod nas mala razlika između onih koji su na biračkim spiskovima i koji žive ovdje. Na biračkim spiskovima imaš 4,5 miliona ljudi, pa 6 miliona ima ukupno građana. Znači, to je mala razlika, trebalo bi više da bude ovih maloletnih od 0 do 18 godina koji ne glasaju. Međutim, i to pokazuje, i to je pokazatelj da su ovi birački spiskovi apsolutno tu glasaju i mrtvi, i ovi iz dijaspore. Moj slučaj, pazi, moj slučaj da sam ja 20 godina, ja lično, 20 godina pošto sam otišao u Australiju i nisam bio gastarbajter, bio iseljenik, formirao porodicu, otišao odavde, ja sam 20 godina posle odlaska dobio regularno na adresu poziv za glasanje. Ja se odavde od svega odjavio, od svega se odjavio i pozivi stižu. Znači da je ta administracija koja nas računa koliko nas ima, koliko treba da glasamo,
gde smo i šta smo, izuzetno problematično. I na kraju ovog mog monologa o popisu stanovništva, da sad opet, što ja kao čovjek koji je živeo tako u dijaspori 30 godina, poredim kako to izgleda, na primjer, tamo gde sam ja živao. Taj popis zove se census, valjda po latinskoj reči popis, i u Australiji se ta shvata kao jako, jako ozbiljna stvar. I čak sam ja, na primjer, imao na srpskom radio programu da sam ja pozivao Srbe da učestvuju na ovaj popisu i da obavezno kažu, jer je tamo pitanje bilo koji jezik govoriš u kući, da obavezno kažu srpski, veroispovest, ja sam rekao obavezno da kažeš da ti je, da si Srbin pravoslavac. Jer oni na osnovu tih, njima jako su značajni ti rezultati za normalnu državu, izuzetno su značajni precizni rezultati popisa, jer ti onda znaš pre svega ta socijalna pomoć ili investicije gde će da idu. Vidiš koliko imaš penzionera, vidiš koliko imaš Cigana, vidiš koliko imaš Mađara, vidiš koliko imaš visoko obrazovanih, koliko imaš dece i na osnovu toga znači ti možeš da planiraš da taj tvoj budžet koji raspoređuješ bude raspoređen što efikasnije, jer znaš koliko kojih imaš. I onda i to se na zapadu tako gleda vrlo ozbiljno. I kod nas šta da očekuješ, šta da ti kad ti imaš lažne rezultate popisivanja na osnovu kojih ti trebaš da raspoređuješ budžet. I onda kad sam ja čuo, ja ne verujem u to, ali meni je ozbiljan čovjek rekao da on smatra da se 80% srpskog budžeta raspe. Raspe, odnosno da ode i klizne u privatne džepove. Ja mislim da je to preterano, ali mislim da možda čak realno pola budžeta ovog poreza koji nam oni uzmu i na benzin i na kuće i na sve, da se pola pokrade. I zato da završim, a ti mi daj svoj komentar, molim te, za taj popis. Ja znam, mislim da ovaj popis jedna, kad bi rekli kakvi su rezultati popisa i kako je to napravljeno, ja bi dao ocenu nedovoljan jedan. Nedovoljan jedan, rađeno je neprofesionalno, rađeno je kilavo, rezultati se nameštaju onako isto, pazi, ti si imao tu potpuno istu situaciju da je nama u mjesec dana su bili izveštaji da umire jedan ili nula ljudi, jedan ili nula, jedan, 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 nula, jedan, jedan, nula. Pa je neko proračuno da je verovatnoća da je to tačno jedan u milion ili tri miliona. To znači da je po meni Vučić ujutru javio ovima, danas vam je jedan mrtav, a toliko je zagađen. Nisu oni gledali koji su rezultati, niti tako dalje. I ja mislim da ovdje je ista stvar. Ovaj im je javio, znači rezultat treba da je 6 miliona i 700. I ovi javljaju da je 6 i 700, jer to vođi najviše odgovara za njegov rejting. A koliko nas ima, nikada nećemo znati. Da, to je jedno od pitanja koje se nekako gura u stranu. Vidim, već je bilo sumnjivo, sjećam se one priče što je bila oko popisa, tebi bit će ovo, tebi će ono, pisat će ovo, pisat će ono. Znači, ti su oni pustili tu neku, kako da kažem, buvu i negdje podgajili, ali tako i širili dalje, već se tada moglo naslutiti da će biti neka kombinacija, neko štelovanje. Pa naravno da prvo veliko pitanje, ja sam čak malo pesimističniji, ja nešto nisam siguran da nas ima, da smo više od 5 miliona trenutno u Srbiji. Jer jednostavno, to što si ti lepo primetio na primjeru Šida, ali možemo bilo koje mjesto, u stvari ja najviše ne poselimo. I ono što znam, svi se žale, to je sad gdje god da odeš u bilo koje selo, da li je Vojvodina, da li je centralna Srbija, južna, istočna, Kosovo, Metohije, nebitno, svi se žale da ljudi odlaze. Znači, to je, manjak ljudi je svugde primetan i jednostavno to je strašno. Ti si u ovom svom izlaganju pomenuo nekoliko jako bitnih tema. Jedno, ono što si rekao, nema prevoza. Pa vidi, ja mislim da smo mi to pričali. Ovdje se to namjerno radi, znaš. Ovdje se to namjerno radi da bi se ljudi, ti sad, na primjer, kad bi živeo, ja znam, 80 godina živeo u jednom selu, koje je imalo, kako da kažem, ima svakodnevne
veze sa Beogradom. I onda ljudi odu rade u Beograd i vrate se kući, popodne su kući. I sad šta to znači? Znači puno, znači ovaj, on doprinosi, jel tako, trošeći pare u svom mestu, doprinosi samom to mesto, jačanju i tako dalje, s jedne strane, sa druge strane, nema potrebe da se Beograd opterećuje i preopterećuje sa, ovaj, sa ljudima koji prosto imaju svoju kuću, ne znam, svoju neku priču, nego jednostavno dođe, radi i vrati se nazad. I to je okej. Okay. To je bilo i u mnogim mestima, znači, mnogim drugim mestima. Međutim, šta se događa? Oni namerno ukidaju, nije tačno da nema prevoza. Znači, to je, šta se to znači? Možemo da plaćamo, da li nam je rentabilno da svaki, ne znam, svaka opština kojih ima sada više nego što je bilo nekad, razumiješ, ima po 5 ili 10 službenih automobila, to je rentabilno i da se sve to plaća, a nije nam rentabilno da, ne znam, vozimo đake u školu, u srednju školu, neko veće mesto. Tako da sad imamo situaciju, razumiješ, u manjim mestima da, na primjer, negdje gde su bili autobusi na sat vremena prolazili na 2 sata, sada autobusi prolaze 2 ili 3 puta dnevno, samo odvedu đake i to je to. Znaš, jednostavno ti si na taj način primorao ljude, on više nema načina da putuje u veliki grad, da radi, ti ga primoraš da se iskali tog mesta da dođe u Beograd. I tako praviš lumpe proletere, tako praviš socijalne slučaje koji ne mogu da, prosto zbog počla se sele, ne mogu da žive pristojno, ali tako sa tim platama koje su ovde, ti da iznemiš neki stan i da, ne znam, ono, živiš i tako dalje, to je jako, jako teško. Tako da i to je jedan od vidova, da ne pričamo da su nam rasformirali železnicu, da imamo sada iz Beograda, možemo ići samo u 4 grada u Srbiji, da ne možemo iz Beograda više da putujemo preko granice, ni u pravcu Mađarske, ni u pravcu Hrvatske, Sarajeva, Austrije i tako dalje, ono što je nekad bilo normalno, sedneš na voze, tako odeš u Beč ili ne znam, u Minhen, onih 80. godine kad smo išli u te šopinge, to više nema. Znači jednostavno sve su radili što su mogli da urade da ukinu te međumesne veze, a znate da su ti recimo šinobusi bili kičma svojevremeno transport u tim malim mestima, jeftini su bili, malo ne svako veće selo u Vojvodini imalo, na primjer u Vojvodini imalo svoju stanicu, to je bilo povezano, zašto bi ti, ne znam, išao autobusom koji je tu ti šinobus, karta je bila jeftina, ljudi su putovali, toga više ne. Mi sad imamo samo famozni Soko koji vozi od Beograda Novog Sada i to je to. Tako da, to je još i neke teme u ovoj priči spomenuo, znači, to su strašne stvari, znači, to je, slažem se s tobom, znači, definitivno je to pokradeno, jer naopako da u to zlatno vreme, da se zapravo otkrije da je sigurno više stotina hiljada ljudi napustilo Srbiju, da umiremo više nego ikad, da smo i otrovani i da je nam je, kako si spomenuo, zdravstvo na jednom jako niskom nivou, da mi jednostavno spremamo pare za taj nacionalni stadion, a nemamo, imamo jedan skener u Beogradu i jednu magnetnu rezonancu za ovaj grad, kako su rekli, 7 milijuna 600.000. A verovatno mnogo više s obzirom na pritok priliv Rusa, ovih Arapa i ostalih. Tako da to su sve neke nenormalne stvari u kojima mi živimo i koje prosto nekada normalan um ne može da pojmi na kom smo mi zapravo nivou. Nema kuće, to mi stalno spominjemo, u kojoj neko od tumora nije umro, jel? I skoro da nema kuće u kojoj neko nije otišao negde preko ili ono što se kaže trbuhom za kruhom ili za nekim boljim životom i na kraju krajeva pogledajte oko sebe kada probate da nađete, evo ti znaš moju tužnu priču, ja sam 8 nedelja čekao na automehaničar da mi sredi auto. I to ništa komplikovano, znači najobičniji rutinski servis. Da se uradi, znači ništa spektakularno, nikakve, ne znam, velike kvarove, znači ja sam 3 nedelje sam jurio majstora da mi promeni filtr gore. Mislim, to je nevjerovatna stvar. Znači, jedan filtr goriva koji, ono, mislim, je posao 10-15 minuta, znači ti nemaš naći nikog da to uradi, prosto majstora više nema, majstori se sad se kod majstora zakazuju, čeka se kao nekad su se čekali na operaciju srca ili ne znam čega, tako da, eto, to je jedan od primjera, ili probajte da ne renovirate kuću, probajte da zalepite pločice, da ulovite majstora, zidara ili farbara ili bilo šta. Prosto na tome se vidi koliko smo mi upustili. Dobro, sa druge strane, dobili smo veliki broj ovih instant menadžera, instant nekih pravnika, nekakvih izmišljenih zanimanja na tim izmišljenim univerzitetima koji sad imamo sve više i više, koji je, jel tako, gde fakultetska diploma košta 1.500 ili 2.000 evra, tako da
mislim šta da kažem, ono, prosto sve, kad pogledamo taj popis, to je jedna nesreća sveobuhvatna. Ništa nisu pitali, ja se sjećam, ja sam bio šokiran, žena je došla za 5 minuta, sve je bilo gotovo. Popis pre toga koga se ja sjećam, znači to je bila koja, ono, 12. 14. Je bio kakvi sedi 15 minuta, 20 minuta pričaš tamo, te ovo, te ono, znaš, ovo je bilo sad ovako nekako, kako da kažem, nisu me pitali čak ni za školsku spremu, odnosno pitali me školsku spremu, nije pitala za diplomu, i mislim, koji je smer, ništa, apsolutno, znači to su neke stvari, tačno se vidi da je dosta praznih mjesta, da je dosta toga naštelovano, išlo ka tome da možeš da manipulišeš na takvu podacima, mislim, ali dobro, to je sad, valjda smo se do sada naučili da živimo u državi koja više nije ono što bi trebalo da bude i da je ovo neka Mickey Mouse priča, ja ne znam, jer nekako mi se čini da je sve kako, pošto ti pratiš fudbal, kako su, kad su pitali Argentince, zašto vi nemate druge nacije, pa kada što mi ne živimo u Disneyjevom filmu, valjda smo mi naučili se da živimo u tom nekom Disneyjevom filmu i da to sad je sve ovako šareno i lepo i da to sve na Pinku i ne znam, na svim ostalim ovim lažnim televizijama izgleda da je ružičasto i lepo i prelepo i da je to sad naš, evo danas slušam na jednoj tih televizija kako je naš predsjednik državnik 21. veka. I valjda to tako treba, ne? Mislim, valjda, ja verujem da veći deo ljudi se i prima na to. Ono što mi je drago, sa druge strane vidim, opet kažem ti znaš da idem po selima, i vidim da se ljudi spremaju za teška vremena. Pa čak i oni najtvrđi obožavaoci lika i dela naše predsjednika više ne veruju nego polako. Skupio neke zalihe hrane, zalihe energenata, jednostavno svi se nešto plaše i svi u vazduhu osjećaju da će nešto se desi i da se treba pripremiti. Tako da to mi daje neku nadu da ovaj narod se polako osvešćava od ovog ludila koje nas obasipaju najidealnije mogućem svetu u kome živimo i da smo mi kako beše negde svoji pisali, da Englezi jedu kereću hranu i da je podgrijavaju na sveći. To je, ja nemam reči, ko može to da veruje, to je takav nivo debilizma i takav nivo gluposti da kao da si rekao, evo idem sutra peške na mesto. To je ravno tome da budemo mislim. Ali Nenade, izvini, ti reč kažeš da nam je predsjednik političar 21. veka, ali tako je, si to rekao? Da, definitivno proglašavaju ga ovim programima, da je to da ne postoji bolji lider na svijetu od njega. Ne, znaš što, ja sam u jednom od programa, pa da ponovim to, rekao, znaš, da valjda mi imamo ranije tu, kad je ovaj ceo svet, kažem ti, išao u neki progres i kad je bilo sve bolje i bolje, što je normalno, razumeš, razvijanjem tehnologije ili sveta, ali ja sam i dalje, da to ne raspravljamo, ali ipak ja sam ubeđen da su političari 20. veka bili mnogo, mnogo bolji nego što su političari generalno 21. veka. Jer eto, ja to kažem u 20. veku, čak da gledaš drugu polovinu 20. veka, tamo je bio i Mitterrand i Margaret Thatcher ili Willy Brandt ili ne znam ko, a ti gledaj sada danas imaš Makrona, Šolca, ja i imena im ne znam, pazi koliko su to bezlični likovi. Tako da nekom kažeš da baš političar 21. veka, ako malo bolje razmisliš, ne mora ništa da znači. Isto mi tako deluje, na primjer, sada i kod filmova. Znaš, da neko kaže sada, evo Avatar, novi film 21. veka, pa mnogo su bolji filmovi u moje vreme pravljeni, Odiseja 2001. vidim da je proglašena za jedan od najboljih filmova. Oni filmovi su veliki i ogromni bili i uspešni u prošlom veku, a sada dolazi do neke komercijalizacije ili ne znam šta. Pa ajde da malo stalno tu suvoparnu političku temu koju ja i ti nažalost vodimo, ali šta ćemo, to je deo života, da malo napravimo neku kulturu. Gleda Avatar, pazi, ja nisam gledao Avatara ni prvih deo, ali sam čuo jako mnogo komentara o ovom novom delu, ali ti si mi rekao da je ovaj Šarić ili ne znam ko nahvalio taj Avatar, ja sam do sada imao dva i to sam slušao stručnjake, pazi, znači filmske kritičare, koji su napljevali ovaj Avatar kao težak promašaj
I oni su rekli, ja nisam gledao, da je to vidljivo, da je ovaj film alavo pravljen da se što više para pokupi i da mu je to jedini smisao pravljenja bilo i da su u toj prevelikoj želji da naprave što komercijalniji i što atraktivniji film omanuli i da nisu uspeli i da je to katastrofa. E sad ne znam, ajde ti si gledao pa reći što mi... Ja sam gledao Novi Avatar, gledao sam i stari, gledao sam i Novi Avatar i ja preporučujem svima da ne gube 3 sata vremena svog života, neka brišu prašinu, neka peru suđe, bilo šta, znači bit će im korisnije nego da gledaju Avatar iz više razloga. Prvo, da, Šarić je duše, ali to je sad nešto bilo simpatično zato što na jedan divan, posredan način reklamirao Avatar. Znači, on je pričao o starom Avataru, tako ga je nahvalio nekim simbolima tamo, on se tu nalupetao kod kakve gluposti, pritom namerno i bezobrazno zaboravljajući pa stvari. Prvo, svi ti likovi, oni po meni su demoni. Znači, to su, na stranu što su plavi, nebitno, ajde, ali znači, to su ljudi sa, već Avatar, jel tako, sa tim, prvo imaju, znači, sa repovima, imaju repove, imaju šiljate uši, onako, kozije uši, imaju malo našiljene zube, onako, očnjak, izražene očnjak jedan i drugi, i oči su im onako prilično zmijski ili reptilski. Sad ti mene reci na koji tebe su, ili ima neki simbol na koji ti to potiče? Da, da. E, znači to za početak. Dalje, ono je ti simboli koje je on tu nahvalio i tako dalje. Sad, neću ja dolazim jer nije Šarić mi zanimljiv za priču. Ti neki simboli koje oni spominju, to je neki lagari satanizam, ja to neću da, i koji se provlači kroz taj film, je jednostavno sama ideja o tome da nekako mi je, znaš, nekako mi je uvijek u te filma, sjećao se, ti nisi bio ovdje, bilo one, mada je bilo u Australiji, bio onaj mali Hugo, znaš, koji su deca, koga su deca, mali Đavola, koga su oni vodili, pa bila ta igra i tako dalje. Znaš, meni generalno, kako bi ti rekao, svaka igrica i svaki film u kome su nama simpatični ti, ajde da kažemo, upitnog izgleda, da ne kažemo otvoreno satanističkog izgleda junaci, gde mi navijemo za njih, meni je ono stavko malo sumnji staž. Jednostavno, bez obzira što su njihovi ciljevi dobri, oni brane svoju zemlju, oni su povezani sa majkom prirodom, tu je uvek neko drvo mudrosti koje je vezano, znači koren zemlje, ne znam, ono grane sa kojima se ti povezuješ, koje zna sve i napred i nazad, šta će biti. Nekako mi je to sve, kako da kažem, uvek jako sumnjivo i po meni je ovo jedan satanistički. Na stranu što je dosadan, šta je poenta priče? Film je usiljena priča, potpuno usiljena priča, znači imali smo, u prvom delu je bila borba u vazduhu i zemlji, sad je borba u vazduhu više u vodi, znači nije na zemlji nego i u vodi. Priča koja je predvidljiva, znači potpuno ono američka priča, nema, kako da kažem, apsolutno predvidljivo na početku, otprilike prvih 15 minuta, 20 možda zna šta će se desiti i jednostavno pravljena je tako da će biti trećeg dela. Postoje neke paralele sa Ratovima zvezda u kreiranju nekih junaka, ali kako se zove, valjda je Cameron kao dobar, on je po meni generalno osrednji režiser. On samo ima dobro, on je imao prilike da radi filmove sa dobrim pričama i to je to. Da pravi te spektakle, znači da to pravi, to bude se šareno, to bude bogato i onda normalno narod voli to da gleda. Ali se slažem s tobom da generalno on meni ne može uđe čak ni među prvih 20 režisera, jako je dobio specijalne Oscare i tako dalje i tako dalje. Tako da to je jedan zaista dosadan, isprezan film, nemojte davati pare za to da idete da gledate, to je, prespavat ćete veći deo, ništa se ne događa, jednostavno neko je to karakterisat kao štrumfovi, moderni, ja sam to rekao, to su štrumfovi za retardirano decu, meni to tako izgleda, jednostavno gomila nekih plavih ljudi koji sad je neka druga, sad ranije su samo leteli i bavili se onom, sad su i ekipa koja može da roni, da ne znam, mogu da žive pod vodom, da dišu, da su beskonačno dugo ispod vode i tako dalje. Znači, nemojte trošiti vreme, to je
u suštini film je primeren vremenu i prostoru u kojem mi živimo, danas jednostavno civilizacije u kojem mi živimo, pun je šaren, pun je efekata, a potpuno isprazan. Isprazna priča, isprazna poruka, ništa spektakularno, sve je očekivano, sve je već viđeno, kako da kažem, i u dobrom duhu današnje kinematografije američke pogotovo, koja forsira te, da kažem, serijale. Pa onda kad krenu naprave jedan film od 10, on je onda rokuje 15, pa ne znam, sad imamo ovog Tora, pa ne znam, DC, Marvel i tako dalje, naci prosto se utrkuju ko će više serijala tih da pravi, znači filmova koji više nemamo kvalitetan film, zaista ne postoji kvalitetan film da se snimi i pogleda. I ono što ja gledam na tim mrežama, što mi je najzanimljivije, dobri filmovi budu ocenjeni sa jako malim ocenama, znaš, a pumpaju sa tim kao prosekom gledalaca, pumpaju neke grozne filmove koje stvarno, kad on dobije, na primjer, prosečno velika ocena nešto preko 7, i onda recimo 7, 8 ili 8, ili 8, 2 za neki film, ono kao gledam što sam dobio, ja mislim će Avatar dobiti preko 8, što sam joj ogledao, ovo je užas, a recimo neki film koji ocenja sa 4,5, bude sjajan film, čak i sa trojkom nekak, budu dobri filmovi. Dobri, mislim, u smislu onome što film treba da bude. E sad, zato kažem, dobro si temu si načeo, eto još jednom poziv za naše gledalce, nemojte da padate na foru, da gledate, jako je to naš najveći srpski istoričar današnjice, Goran Šarić, izreklamirao, nemojte to gledati isto ko što nemojte slušati budalaštine koji kakvih kvazi naučnika koji sada su specijalisti za raznorazne grane i oblasti, oni nam sad nešto pričaju. Jednostavno mislim da je to još jedna crtica u nivou zaglupljivanja, hajde kažemo, ovog naroda gdje god on bio. E sad... Nenade, samo da jednu stvar dodam, pa dosta smo ajde ispričali o Kamerunu i filmu sasvim dovoljno, ali ajde, ti znaš, ali možda deo slušalaca ne zna, znači Kamerun je prvo Jevrejin, ako je to bitno, a na kraju ispašće i da jeste. Da, možda, je... nije, ne vidim ja to neko. No, ali gledaj sad dalje. Ti si sada spomenuo da mu ovi, i ja se slažem s tobom tu bar, da mu ovi, bar nama, možda smo mi opterećeni, ali neodoljivo mu likovi imaju neke demonske karakteristike, onake demonske kako su se narodu demoni predstavljali. Naravno da demon nema veze sa onim đavolom i tako dalje, ali tako je predstavljen i kroz te se motive on pojavljuje. U svoje vreme kad je Dan Brown napisao Da Vinčijev kod, onda su bile mnoge tu rasprave, između ostalog se sada on napadao zašto je tu dao tu teoriju da je Isus Hrist bio oženjen, i onda su ga napali da on time podriva korene hrišćanstva, kako bi ti rekao, antihrišćanine i radi protiv crkve. I onda sam ja, pošto je to moja, kako bi ti rekao, specijalnost crkva i crkvena pitanja, ja sam to baš proučavao, i onda je jedan teolog jako lepo objasnio da u suštini, čak što je nemoguće, ali ajde uzmemo da se dokaže sad teoretski da je Hrist bio oženjen. To apsolutno nikakve, ni jedan promil ne može da promeni o njemu, od priči o Hristu, o hrišćanstvu ili to, da li je bio oženjen ili nije, nema nikakve veze, niti se pominje nigde u Svetom pismu ni da jeste, ali ni da nije. Tako da to u suštini i nije važno, ali ako ti hoćeš da, ako ti je cilj da napadneš hrišćanstvo i da mu odsečeš koren, kako bi ti rekao, i da sad kažeš da je to izmišljena priča, da to nije postojalo, onda ovaj teolog, ja sad prenosim, govore da onda trebaš da napadneš na vaskrsenje. Na vaskrsenje. Jer ti ako, to su čak i mislim i naši, ja mislim da je i Ava Justin Ćelejski ili ne znam ko od naših je rekao čuvenu stvar, ako nije bilo vaskrsenja, onda celokupno hrišćanstvo nema smisla. Da. Od tog događaja. A da li ovaj bio sad oženjen, nije to, nema nikakve veze. Ali znači, ako bi ti dokazao na bilo koji način
teoretski, da vaskrsenja nije bilo, onda bi celo to hrišćanstvo uzdrmalo temelje. I onda je Kamerun na vrhuncu svoje popularnosti snimio, da ja znam, samo jedan dokumentarni film, i to sa ogromnim budžetom za dokumentarni film, a dokumentarnim filmu je bilo da je u Izraelu, ja sam gledao taj dokumentarni film, ako si ti gledao taj, da je on pravio film o tome kako je Izraelu negde gradili su kao neko naselje za Jevreje, pa kad su pravili naselje za Jevreje, onda su otkrili grobnicu. I onda su u grobnici našli one, Jevreji su se sahranjivali u kao kamenim kovčezima, kako bi rekao, i oni su otkrili tu neki kovčeg gde piše Jozef, koji je u stvari kao neki brat Hristov, pa su još dva Marija, pa se onda oni su mislili da stvari, da je tu stvari Hristov grob i da je on tu, i on kao fol u tom filmu, oni to gledaju, proučavaju, slikaju, i pazi sada, film se završava da su sada ovi što grade te zgrade, oni su njima rekli, e sad mi moramo da gradimo i ovo ćemo da zatrpamo i više od toga ne možete da gledate. Pa su oni kao zatrpali tu grobnicu i napravili sad neke apartmane. I sada šta je tu nelogično? Pazi, nelogično pre svega Jevreji koji su poznati kao ljubitelji kako bi ti rekao, para i bogatstava, da je to stvarno mogla da bude teoretska neka Hristova grobnica, pa čoveče, to bi se ispraznilo 10 kvadratnih kilometara da se napravi najveće svetilište na planeti, da je nađeno mesto gde je Hrist sahranjen. Međutim, pošto je cela priča prevara, oni su onda smislili, pazi sad, Hristov grob će da zatrpamo zato što treba se naprave zgrada od dva sprata neka. I onda se ja vraćam na to da ja sad ovako kažem ti da je Kamerun imao zadatak uz dobru lovu, uz odličnu lovu i neku polu priču da progura to da je tu sahranjen Hrist, da su mu tu kosti, znači da on nije vaskrsavao, znači da on nije Bog. I on je to radio. I taj film mu je onako osrednje i prošao, pokazivo se taj dokumentarni, ali izgleda nije uspeo u onome što je hteo, bio je malo neubedljiv, ali ja sam tu i zaboravio, ne bi ti o tome pričao, da me ti sad ne podsjeti da ovaj film za mnoge ljude, pa i tebe, a i mene, možda za druge nema, ima te neke elemente, ajde da kažemo, pomalo satanistički ili pomalo više satanistički, pa ja sad spajam sa tim njegovim dokumentarnim filmom, tako da se ja ne bi iznenadio da i on je neki član nekog velikog svetskog poretka i neke velike elite koja mu i omogućava da pravi filmove sa najboljim pričama i sa najvećim budžetima zato što je njen, a on za uzvrat, razumeš, da se oduži ovima koji su ga tu poslali da to napravi i da se obogati, znači treba da uradi to, a da je, da, znači forsira satanizam, a ako može da isforsira da je i celo hrišćanstvo, razumeš, Deda Mraz i izmišljena priča. Tako sam ja, eto, malo slobodnije od Gorana Šarića napravio neku priču. Znači je to zanimljivo. Ja bih to povezao sa pričom, vi ste i na INATO objavili, Amerikanci, koliko vidim, sad malo forsirati te članke iz američke štampe. I sad je nekako zanimljiv njihov autor, je napisao da oni su radili istraživanje. Ja sam to posle, nisam bio len, to sam malo proverio tu agenciju, zaista to sve postoji, zaista se bave istraživanjima, zaista im je to i onako, dosta su poznati i vidim da su dosta uspešni. Oni su radili istraživanje, ali oni su se bazirali, opet, kako da kažem, gde su oni rekli, jedan od četiri, da su najgluplji ljudi na planeti zapravo glasači demokrata, američkih demokrata. I oni su tamo naveli to kao primjer, znači jedan od četiri demokrata veruje da muškarac može da zatrudni i abortira. I onda su oni složili tamo, pa recimo 36% belih fakultetski obrazovanih žena veruje da muškarac može da zatrudni i da abortira, 27% liberala
ovih veruje da muškarac može da zatrudne i da abortira. I 21, tamo piše 21% Bajdenovih birača ukupno veruje da muškarac može da zatrudni da abortira. Sve je meni to bilo zanimljivo, znaš, i ovih dana ja s kim god se čujem ili vidim, rekao, šta misliš ti o tome, i svi su onako šokirani, kao da li je moguće da idioti to veruju, ali mi je bilo zanimljivo objašnjenje, neko je pokušao da mi objasni, da, ima kao, pa čak i na internetu su objašnjavali kako je to moguće, ja sam onda gledao i snimke iz njihovog senata, to je spomenuo u tom članku, ja sam posle gledao i to, da jednostavno dolaze ljudi i profesori univerziteta, žene uglavnom, koje tvrde da apsolutno je moguće da muškarac može da zatrudni i da abortira. I imamo slučajeve nekih profesora tamo koji su opušteni, momentalno opušteni sa fakulteta, jedna profesorka, i to je krenula velika hajka na nju, jer je rekla da prosto muškarac ne može da zatrudni i da abortira, i oni su otpustili i napravili su od nje resticu. I ono što mi je još zanimljivije, kada je taj neki senator tamo ispitivao te profesorke, on je postavio pitanje i kaže, pa dobro, kao, šta je žena? Ok, dajte mi definiciju žene. I ovo je odgovorila, ja sam žena. Pa rekao, kao, dobro, ali šta je definicija, znaš, ono. Ne, kao, vi mene vređate sa svojim pitanjem, jer ja sam žena, a kaže, mi treba da dopustimo da svako, kako se zove, ko želi da sebe vidi kao ženu, može to da kaže, ja sam žena, i znači sad neki tako koja bradati, tako muškarac može da izađe da kaže, ja sam žena i ja mogu da ne znam, rodim i da abortiram, odnosno da žena može da kaže, ja sam muškarac, i onda u tom slučaju muškarac može da rodi i da abortira, što je potpuno, ne znam šta da kaže, meni to van svake pameti. I ono što je još zanimljivije, još jedan članak se tamo objavili koji se naslavlja na taj, a to je da se izbacuje algebra iz američkih koleđa. Jer kod njih se ta algebra ubacuje tek za one koji to ne znaju, to bi trebalo da bude račun, mi smo to nekad tako zvali. Kaže, počinje da se uči tek u srednjoj školi. I onda sad oni, jedan od uslova za upis na fakultet je da se položu ti testovi iz algebre, i oni imaju da im jedan od tri studenta ne može da prođe testove. A uslov da diplomira, ali tako na kraju, je da ima završene te početne testove. I onda on ima sad problem, pošto po par godina im ljudi ne diplomiraju zbog tog jednog predmeta, jednostavno smislili su, kako da kažem, potpuno generalnu ideju, a to je da izbace algebru sa fakulteta. Tako da, možda je to sve, kada pogledamo i taj avatar, ali tako, kada pogledamo i ovo što smo pričali na početku, nekako mi je ta priča dosta zanimljiva. I ovaj autor na kraju, kad je te priče o algebri, kaže, da, deca nam ne znaju više da računaju, to je sad definitivno, ali kaže, oni se odlično snalaze u tim sad zamenicama, rodovskim zamenicama, i u tom ludilu, tako da nepogrešivo znaju da ne znam ko je, da može da bude on, ona, ono, ona, i već 30 i nešto oblika, i mislim da je to nešto se forsira, i vi ste tamo stavili da jednostavno da se ne plašimo, da se ne radujemo da se to dešava samo Amerikancima, gledamo oko sebe da se to sve više dešava i nama. I mene se zanima tvoje mišljenje, da li može muškarac da rodi i da abortira, da li se slaže s time? Pa mislim sigurno da može, ali gledaj, ja tebi kažem, meni je na primjer ostala u Australiji upečatljiva jedna scena, ja dolazim u samoposlugu, lokalnu veliku samoposlugu, da kupim nešto i račun je, na primjer, $41. $41. I sad ja dajem onoj koji radi na kasi 50 i onda brkam po džepu da vidim da li imam $1 da mi vrati 10. I kako sam ja dao 50, ona sad kuca da je dato 50 i da treba da vrati 9. Tako ide kod njih. Ne računa ona koliko treba da vrati, nego ona ukuca koliko je dobila i koliko je, i sad njoj piše da treba da vrati 9. Ali ja u tom momentu vadim onaj dolar, izvadio ga u džep i dajem joj 51, a ona treba da, a račun je 41. I onda vidiš, pazi, ona me pogleda i panika joj na licu. Panika. Znači panika je. I onda šta je bilo, zašto 51, ovdje njoj piše 9 i devojka se uplašila. I ja sada, da ne pravim, kažem ti, tu sranje, vidim da je situacija krajnje
zabrinjavajuće. Ja uzmem onaj dolar i vratim sebi u džep i kažem u redu je i uzmem 9 sitnih dolara da ne bi devojci pravio paniku, jer ono dao si 51, a 41 bio, to je za njih komplikovan. I onda, pazi, ja sam razmišljao o toj sceni koju sam doživao u samoposluzi i onda tu imaš mnogo sada stvari o kome razmišljaš. Prvo vidiš kako smo dovedeni u taj automatizam. Znači, tu je kasa koju za tebe razmišljaš. Nisi ti tu uopšte da razmišljaš, ti si jedan robot koji kuca, vidi koliko je napisano, vraća. Znači, tu se mozak ne koristi. Apsolutno ne koristi. Tako je napravljeno da mozak ne trebamo da koristi. Možda zamisliš kad dođe neka ova veštačka inteligencija. Druga stvar, ovo što ti kažeš, to je sve posledica, ja kod nas ne znam kako je, ali Amerika je najpoznatija, pa i Australija po tome, po tom skandaloznom obrazovnom sistemu, skandaloznom, gde tamo deca završavaju, na primjer, bar te osnovne škole, da ništa ne znaju. Oni ništa ne znaju ni iz matematike, ni iz istorije, ni biologije, ni geografije. Tako njemu i muškarac može da abortira. Tako oni misle da je cela... Ti si imao potpredsjednika Amerike. U stvari bio je kandidat za potpredsjednika kad je ono bilo finale, koji ona, kako se zove, bila je ona ženska, mislim da je bila kod Trumpa, bila žestoka onako, koja je mislila da je Afrika jedna država. Pazi, potpredsjednik američki, znači neko koji je prošao te fakultete, škole, ajde da sretneš crnca na ulici koji igra košarku, dileu, pa da to misli, ona je mislila da je Afrika jedna država. Ne zna on da ona da tamo i više ima država. Tako da, kažem ti, ti sad, ovdje je nađen lep primjer da ljudi ništa ne znaju, eto ti to, abortiranje muškarca, ne znaju bre iz biologije najosnovnije stvari, iz poznavanja ljudskog tela, ali hoće ti kažem, oni ne znaju bre sabiranje iz matematike. Ne znaju, evo ti iz geografije, bre, ne znaju kontinente, jebote, ne znaju, 70% državljana Amerike ne zna koji im je glavni grad. Većina smatra će da ti odgovore, ti sad da odeš u Los Angeles, u neko predgrađe i da pitaš koji je glavni grad Amerike, verovatno bi pola njih reklo da je Los Angeles, jedno 30% bi bili pametniji pa bi rekli New York, jer bi ga razumeš, i možda bi našao ove neke najveće intelektualce da znaju da im je glavni grad Washington. Ali je ono zabrinjavajuće što mi uvek kažemo, daj što mi gledamo uvek, srpska posla, šta je kod drugih, kako je kod drugih, ajde može to da nam bude simpatično da pravimo sprdačinu i tako dalje. Međutim, tragedija da što će june da nas mune, i evidentno je, mi smo i dalje, da se ja pohvalim, ipak ova naša deca i ovi naši ljudi ipak su iznad tog debilnog nivoa koji postoji, ajde da kažem, u Americi, ali se razlika između njih i nas u tome polako smanjuje. Polako se smanjuje, jer oni ostaju konstantno isto zatupljeni, oni ne napreduju niti ne nazaduju, oni su došli do tog nivoa na kome jesu, međutim, mi polako padamo, mi im se polako približava. I ako se ovdje ne desi neki da upotrebim tu reč u našem obrazovanju, ako se ne desi neki ozbiljan reset, što bi rekli Englezi, ili da kažem kako da to nazovem, neka obnova od početka iz korena, i mi ćemo ovdje za 10 godina da imamo dobar broj ljudi, ja verujem i sada da ti intervjuišeš ove redovne ljude, da nađeš čoveka koji redovno gleda Pink Hat i Pita Informer, da nađeš takih ljudi, ja sam ih vidio sam ovu slušao čoveka Pita Informer, vidio sam u parku neko, znači ima da neko to čita, drugo imaš masovno se gleda taj Pink, ja verujem među tim ljudima, da kažem Pink Informer, da praviš anketu
bio bi 1% ljudi, ne verujem tako visoko ko u Americi, ali ja verujem da je bi jedno 20% posle razmišljanja reklo da ipak muškarac može da napravi abortus. Ali pazi, taj procenat verujem da je pre 20 godina bio 1% ili 2, sad smo tu, verujem, evo moje prognoze, dogurali do jedno 20%, ali idemo na više. Tako da ja mislim, ajde, nije ni važno, ono što prognoziraš za neku budućnost, ali ja mislim, ako se nešto ne promeni, ja ne verujem da će da se promeni, da mi za 10 godina da ćemo da se spuštimo na taj nivo. Opet, izvini, ja bih ovdje samo rekao ko čemu o baba uštipcima, pa opet o tome ja sam tebi evo sada kažem, da mi sad biraš, da mi sada biramo evo kraje godine i da biramo sada događaj koji je u 2022. najveći utisak na tebi ostavio. Ja bih imao jedan događaj koji ne verujem da ima bilo ko drugi da je taj događaj njega toliko uticao, a meni jeste lično, ali imam opravdanje zašto, a to je dolazak kamena kojem je građan Gospod Isus Hristos u selo Palmino. A zašto je meni to značajno? Jer pazi šta se dešava, a kažem ti evo povezujem sa ovim muškarcima koji mogu da naprave abortus. Znači ti imaš ovdje Pink i oni to pametno rade. Oni znači imaju svoju gledalačku publiku i ja mislim da su oni svi do jednog tamo, do jednog na Pinku jako, jako svesni koju oni publiku imaju i koji je nivo te publike i šta ta publika može da prihvati i šta može da im se servira. I pošto su oni veoma svesni da je nivo obrazovanja njihove publike na vrlo, vrlo niskom nivou, onda su oni napravili po meni ispravan potez da za neke stvari uzmimo istorija, uzmimo arheologija, uzmimo hrišćanstvo ili na primjer ne znam nešto slikarstvo, umjetnost, kad se nešto desi da bi ti sada to ne bi direktno kao informaciju preneo narodu koji je zatupljen, onda imaš nekog koga zoveš sada, kako se to kaže, stručnjak za to, koji će sad to narodu da objasni, specijalista, stručnjak ili kako se sve to zove. I onda su oni izabrali čoveka u Pinku, znači da ponovim, najgledanijoj televiziji ovdje po statistici, oni su izabrali verskog analitičara koji je kreten. Uzmemo da sam ja verski analitičar, na primjer, televizije i imamo vest da je narodni poslanik Palma doneo kamen kojim je gađan Hristos, jel tako, u crkvu. I onda bi se ja pojavio kao verski analitičar i rekao, slušajte, ovo je bogohuljenje. Ovo je sramota da ti neku kamenčinu koju si nosio na plaži donosiš i predstavljaš kao sveti kamen na kome je krv Hristova. I to je budalaština kakve nema i da to ne trebamo da pravimo, to je strašno. Međutim, ti imaš verskog analitičara koji sad objašnjava, pazi, on se pojavljuje na televiziji i objašnjava da je to jedan od 5 kamena, ne znam da je našo 5 baš, pazi, kojim je gađan Isus Hristos i da je to naš poslanik iz Jagodine, zahvaljujući svoju popularnosti, razumeš, i vezama uspeo da nađe. I sada ja koji se jako, jako dobro razumem, ako ćemo tačno, i u rano hrišćanstvo, i istoriju hrišćanstva, i istoriju relikvija, to mi je specijalnost, onda shvatam da je to pravo, da ti kažem, s moje strane gledišta najveći skandal koji se desio. Ali, o čemu se radi? Onda pretpostaviš, kao što ovog oni imaju za verskog analitičara, isto tako pametnog imaju i za analitičara koji će da im govori šta se radi u Ukrajini, isto pametno koji će da im kaže šta je na Kosovu, isto tako pametan je onaj koji će da nas izvesti šta je u Evropi ili koji će da nas izvesti koje su najnovija istraživanja u medicini. Znači oni ovaj neuk narod,
umjesto, pazi, da ti shvataš da neukog naroda ima i da je sad tvoja neka dužnost da ih edukuješ. Da je edukuješ i taj narod bi je slušao. Ili nađe nekog pametnijeg pa mu objasni šta se dešava vamo tamo i ja volim to da čujem, na primjer neku oblast, nema pojma ko sad za ovaj film, i dođe neki stručnjak koji se bave time, specijalista, i objasni mi šta se dešava na filmu nama koji to ne pratim. Ali ti kažem da mi imamo tu duplu stvar, možda tu u Americi radi, ja ne znam kako kod njih. Ti imaš jedno zatupljeno stanovništvo koje nema obrazovanje, koje gleda Pink i Cappy, koje ništa drugo ne zanima osim realitija, i kad nađe nešto, sada ajde uzmimo, baš da uzmem taj primjer, sveti kamen ovaj, kojim je građen Hristos, koji oni nemaju pojma o čemu se radi, ljudi, ja to razumem. Nemaju pojma, ali u redu, sad je tebi dužno, zato si dobio i nacionalnu frekvenciju, zato dobijaš toliko love, i tebi je jedan od dužnosti koji valjda imaš da taj narod edukuješ i da nađeš nekog da im objasniš. I onda ti radiš ne to, nego ti radiš kontra stvar. Kontra stvar da te zatupljene zatupiš još gore. Zatupiš još gore. I onda ako imamo tu kombinaciju, znači skandaloznog obrazovanja, skandaloznog neinteresovanja za bilo šta osim realitija i ovaj švaleracija raznih zvezda i tako dalje, ako na to tle plodno još zasaješ par kretenčina koji su ovaj neki tamo stručnjaci, onda imaš rezultat ono duplo na duplo, golo na golo, i onda imaš to da ćemo mi se sad smijemo Amerikancima i treba da im se smijemo kao budalama, ali nažalost, Nenade, mislim da imamo mnogo, mnogo primjera gdje treba sami sebi da se smijemo, gdje smo mi došli, ovaj, gdje nam je naročito, ajde da kritikujem ovaj mlađi ili srednji ovaj uzrast, jer mislim da ovi stariji moje godište, razumeš, da još uvijek smo, imamo neke ovaj posljedice tog obrazovanja u nekim zdravijim vremenima, dok ovi nemaju, ovi su sa megatrendom rođeni. Mi se toliko smijemo da smo počeli da plačemo već od smijanja, i koliko je sve to smješno da jednostavno suzim već polako kreću od svih tih gluposti. Vidi, ja bih htio jednu temu kad si već spomenuo sve raznorazne spinove, a to je nažalost nešto što se opet čugura ispod tepiha i opet se pričaju neke bajke. Vidim da sad ne znam više ni koji atentat, opet se priča o predsjedniku, to on ima više uspjeha za ovih 10 godina više nego Fidel Castro, što je posle koliko 30 godina vlasti, da ih ima. A to je Jarinje. Mi smo prošli put pozvali i podržali ljude da dođu na onaj protest što je bio u nedelju na Jarinju. Dobro, objektivno, ja sam dobio to kao da se grupa iz Crne Gore i Hercegovine organizovali da pomogne braći u Srbiji. I tu redi, ali stojim i dalje da jednostavno treba da se svi borimo za Kosovo i Metohiju, jer je to jednostavno nešto što je naše, više to nije pitanje, kako da kažem, geografije, to je pitanje genetike, nešto što je u tom nekom kodu svakog od nas, sviđalo se to nam ili ne, ali to je tako prosto, i da je to jednostavno taj neotuživi deo naše tkiva i našeg bića. E sad, ono što se dešavalo tamo, dešavalo se, to je sad, nećemo to da komentarišemo, pošto imali smo emisiju u čini se ponedeljak, gdje smo imali ženu koja je bila dola, ali ispričala šta je bilo i tako dalje. Ja bih htio samo jednu stvar da napomenem. Prvo zanimljivo, ja sam trebao da budem juče dole, da snimam razgovore sa ljudima i da baš autentično sa ljudima iz Kosova i Metohije razgovaram o tome, međutim, jednostavno meni je rečeno, nemoj džabe dolaziti, neće niko pričati. Ljudi su zaplašeni, ono što ova izdajnička vlast radi, to je nešto strašno, ova igranka koju oni prave na Jarinju i sve te laži oko toga šta rade Šiptari, odnosno kako oni to predstavljaju, jer ja sam zamolio ljude koji se bave time da mi javljaju svakodnevno šta piše albanska štampa i šiptarska štampa, u toj šiptarskoj štampi nema
kako se zove, nije to ništa spektakularno kao kod nas, znači istina je da ovaj naš dogovor naravno sa svojim bratom Kurtijem to sve napumpava iz jednog vrlo prostog razloga. Oni pokušavaju da slome, ovo je direktan atak na ljude na severu Kosova i Metohije. Naša vlast ne može da potpiše taj definitivno taj izdajnički akt kojim će dati de jure, jel? Jer smo de facto priznali tu lažnu državu Kosova i Metohije. Oni ne mogu da još uvijek to potpišu dok se ne slomi taj narod na severu Kosova i Metohije. I sad mi prisustujemo jednostavno činu, nije prvi put, već nekoliko puta se to radi, već sada prisustujemo znači činu otvorene veleizdaje ovog režima i ovog sistema prvenstveno, znači ponavljam sistema, protiv tog naroda dole. Dok se taj narod ne slomi, dok im se na jedan perfidan način ne uvede šiptarska vlast duboko i znači šiptarska policija i to sve na sever, a to sve potpomognuto režimom iz Beograda, to se neće desiti. I ja molim eto naše slušalce i oni koji se zaista, mislim da mi, pa odavno, jel, trudimo se da imamo malo inteligencije od tog slušalaštva i ljude koji ne prihvataju baš sve na prvu loptu, nego su raspoloženi da malo razmišljaju svojom glavom i da koriste mozak, da malo promisle da jednostavno ne dozvolimo na neki način da se to desi, da se malo više kritički odnosimo prema tim akcijama vlasti i da prosto ne dozvolimo da nam to ne bude tema, svakodnevna tema, ali ne u smislu svakodnevna tema kao što je nekada bilo, tako Srbi nebeski narod i onda smo na kraju nas sateraštena nebesa, negde ni krivi ni dužni, ne da se priča isprazno o tome, nego da se jednostavno realno sagledava situacija, da se ne pitamo više na prvu loptu, da jednostavno sagledamo da je ovo jedna duboka, zaista duboka izdajnička igra u kojoj je vlast igra za suparničku stranu već unazad više decenija i jednostavno na jedan prostidan način zamajava ljude u Srbiji, pričamo o nekakvoj odbrani ovome i onome, a nažalost tamo ti ljudi su zastrašeni, tim ljudima je zabranjeno da govore, ali eto kažem, znači zvao sam više ljudi, bilo je trebali smo da idemo i kaže vidi nemoj se ljutiti, niko ti neće govoriti, prosto ne smeju, tamo je strahovlada, tamo je nešto što mi ne možemo ovde ni da zamislimo. Znači jednostavno ljudi su zastrašeni raznoraznim pretnjama, znaju da moraju da rade te stvari koje rade, znači idu na te barikade i ono što je zanimljivo, pazi koliko je to tupavo, znači ti sad isteruješ ljude iz Mitrovice i Mitrovicu ostavljaš nebranjenu, da bi oni išli, pomerili se par kilometara kako se zove te barikade, što omogućava da jedan trenutku šiptari lagano uđe u Mitrovicu i posle treba povratiti, znači otvara mogućnost za neki novi pogrom kao što su bile nažalost u ovom, a i u prošlom veku mnogi pogromi do sada. Tako da eto, ja bih samo to hteo da skrenem pažnju, to je tema koju smo spomenuli prošli put, i kažem, dosta sam se bavio tom temom ove nedelje, i eto, to su neka saznanja koje su i meni bila malo šokantna, kada mi objašnjeno neke stvari ne mogu da objasnim preko, kako da kažem, preko medija, sam rečeno u poverenju, ali može se videti, znači, iz svih natpisa, ako se pogleda malo unazad par godina, znači, delovanja i tako dalje, definitivno da je ovo sada udar na Srbe, da naša vlast temeljno i vrlo surovo udara i zaračunava se sa Srbima na severu Kosova i Metohije i da su oni zapravo, ne ovaj lažni državnik, da ne kažem, Kumavka je već kako ga, da ne koristim one narodno, plače i bip i loš glumac i šmirac, nego jednostavno da je taj narod je posljedna odbrana Kosova i Metohije, a nemojmo se zavaravati da naši neprijatelji kada, ne daj Bože, slome celu tu priču i će dalje. Nemojmo se zavaravati da neće se šire dalje i da neće da imaju dalje sve veće i veće prohteve, znači taj narod dole na severu Kosovske Mitrovice, severu Kosova generalno, znači ne brane samo sebe, brane sve nas. Eto, to je toliko sam hteo na tu temu, da kažem da ne ostane nespomenuto, jer vidim da opet se spinuje
opet se pričaju bajke, opet se pričaju neke gluposti, jedni drže nekakvo događanje naroda, drugi drže da je sad opet on se tu nešto lavovski bori, da žrtvuje porodicu, ne znam šta, a istina je zapravo da je ovo jedan potpuno režirani projekat u izvedbi, kako se zove, u režiji, a i glumačkoj izvedbi Beograda, napravljen sa ciljem da se slomi duh naroda na severu Kosova i Metohije, da bi onoga trenutka, jer šta njega sprečava? Ne sprečava ga to što će, ne znam, 50, 100 ili možda 1000 ljudi iz Srbije krenuti dole, njega sprečava što će taj narod da se digne onoga trenutka da on to potpiše. A to nije malo. I onda tu lavinu ti ne može da sprečiš. Zato oni to rade, zato se to lomi, da jednostavno se njima duh slomi i da onoga trenutka kada to dođe do tačke, kada i oni postanu ravnodušni, onda ti potpišeš i onda više nikog nije briga. To je poenta priče. Meni uvek, pošto sam, kako bi ti rekao, naučio me taj truli zapad da u svim situacijama nekako životnim, šta god ti se desi, moraš da imaš neko rešenje i da budeš, kako bi ti rekao, praktičan. I sad mi možemo da pravimo te analize šta se tamo dešava i svi nam je jasno, manje više, bez obzira na priče, mi dobro svi nismo toliko ludi da ne vidimo sada šta radi Kurti, šta radi Vučić, šta radi Amerika, šta radi Evropa. Mislim da je bez obzira koliko oni to muljaju i prave neka sranja, tu je nama sada svima jasno ko je na kojoj strani i šta je kome cilj. E sada meni samo jedna stvar duboko nije jasna, da ti pravo kažem, a koje je to sada neko najbolje rešenje, ali praktično moguće, razumeš? Praktično moguće rešenje koje onim Srbima tamo našim može da se desi. Šta je sad tu najbolje da im se desi? I sada, evo, ja ne bih teo da kažem svoju teoriju, da ne ispadne neki Iko Vuk Drašković, slušao ga preki veče izdajnik, iako se s njim naravno ne slažem, ali opet, šta je nama tu neko rešenje koje je praktično, hoće ti kažem praktično, ne o što mi zamišljamo sada, šta praktično možda se desi, meni je, da ti pravo kažem, nejasno. Pa evo, nejasno, mi možemo da hoćemo nešto što ne može da se desi. Opet, pazi, šta je politika? Politika je, kako ono kažu, majstorstvo da u situaciji u kojoj jesi dobiješ, izvučeš maksimalno što možeš, a ne ono što ti bi želeo, nego da izvučeš maksimum. I sada, šta je ovde maksimum i kako da ga napravimo i šta da se urade, meni je tu nejasno. Jer mi smo tu državu kosovsku, kako god hoćeš, praktično priznali. To što mi sad nismo priznali pred Ujedinjenim nacijama, opazit, mislim, priznao sve ostalo. Priznao si im sada parlament. Ti ne priznaješ državu, a priznaješ njihov parlament. Ne priznaješ državu, priznaješ njihovu policiju. Ovi svi koji su glasali na izborima tamo, glasali su sa albanskom, ne izvini, ne albanskom, nego isto ti je to, mislim, nego sa kosovskom ličnom kartom. I sad ti saberi, oduzmi, pazi, ta država Kosovo u smislu, ajde to što nije priznato Ujedinjenih nacija, ali ona sve atribute države ima, jer šta je država? Država ti je, znaš da neko ima vlast nad nekom teritorijom. Ako, ajde, da ne računam baš Severnu Mitrovicu, možda damo, još nisu uspeli da potpuno uzmu vlast, oni su vlast uzeli svuda. I sada, šta je nama rešenje? To ja sad tebe da pitam, šta je nama rešenje, šta bi praktično, ne u snovima, moglo da nam se desi da imamo neko rešenje koje je dobro. E sad po meni, pazi, po meni možda je to izdajnički ili jeste, razumeš, nama je najbolje rešenje da uradimo dve stvari, da koliko god možemo onom srpskom narodu tamo, bez obzira priznanja, nepriznanja i te stvari, da onom srpskom narodu tamo omogućimo da može da živi, da može da se razmnožava, da može da koristi svoje pismo, svoj jezik, pa makar bio i u nekoj šiptarskoj državi, ali da ima neku punu slobodu koju imaju nacionalne manjine u razvijenim zapadnim zemljama i da budu deo tog društva. S druge strane,
po meni, izvini, ajde, nisam ja to neki političar, ali što se tiče političke situacije, mi bi u ovim sada današnjim svjetskim geopolitičkoj situaciji kakva jeste danas početkom 2023. nama se najviše, najpraktičnije što možemo da uradimo kao i Kipar, nek oni tamo budu, ali oni priznati nisu. I mi dalje crtamo Kipar kao celu državu i oni nemaju pravo, oni jesu zauzeli taj deo i tamo su, ali oficijalno oni, mi njih smatramo za deo svoje teritorije. I onda jedino sada, jer ja se tu bitno ne slažem sa Vučićem i ovim njegovim koji stalno govore ne možemo mi našim generacijama da ostavimo, mi to moramo da rešimo, što da im ne ostavimo? Što da im ne ostavimo da uradimo isto ko ovaj Jordan, koji je ono što su im oduzeli Izraelci i naselili se, oni to nazivaju okupirane teritorije. Bez obzira što je tamo Izrael i što je stavio državu i ima sve to, to su za njih okupirane teritorije. I mi po istom sistemu, daj da ovaj brelju ljude, da spasimo ovih 100.000 ljudi što su ostali, da ostanu tamo, nek nastave da prave vina, a da se ne asimiluju, to je jedna stvar. I druga, za sada, taka nam je situacija, stavi da su okupirane teritorije. I po meni mi samo trebamo da čekamo sad neku priliku istorijsku, a gledajte kako se dešava, napala Rusija Ukrajinu, pa će Kina Tajvan, pa će da pukne Škotska, pa će da bude prke u Americi, građanski rat, to je sve moguće i nama je moguće za 5 ili 10 godina da se geopolitička situacija promeni, da se oni šiptari tamo pobegnu sa ono Kosova, svi koji god mogu inostranstvu da ode ili u Albaniju, da ih bude manje, da mi teoretski osnažimo sada sa nekom novom vlašću, normalnom i sa bez lopova, i da onda u jednom momentu ih preuzmemo kao što je zapadna Nemačka preuzela DDR, pre svega zbog ekonomske snage koju su imali. Ja ne vidim to drugo rješenje, pravo da ti kažem, znači, nego taj zaleđeni konflikt, kako što ovi kažu, jer mi sada trenutno, Tito se ne slaže sa mnom, ti stalno nešto bubnjaš da mi imamo neku snagu vojnu, mi nemamo tu snagu vojnu, mi bi imali snagu vojnu da ove šiptare razbijemo ko pijan govno, ali da oni nemaju iza sebe NATO. Pošto imaju iza sebe NATO, onda to ne možemo da uradimo. Dobro, znaš te, mislim da ono što bi ja smatram da treba da se uradi, to je trebalo da se radi unazad desetine godina, a to je da se pusti da malo taj narod odlučuje šta će i kako će da živi. Znaš. Mislim da treba da se sklone svi ti beogradski kadrovi koji rade za beogradske vlasti, koje to je još od 912. pa na ovamo i koji ne rade u interesu narode dole. I prosto nisu oni ni glupi ni neuki, oni bi, mislim, umeli da se dogovore sa komšijama šta će i kako će. Znaš. I mislim da je to rešenje, da se više da mi njima pomažemo, a da oni se dogovaraju sa svojim komšijama kako će da rešavaju, jer poznaju se oni dobro, žive zajedno i mislim da je to prava stvar. Da se manje mi mešamo, da im samo dajemo podršku. Ono što... Pa dobro, ali izvini Nenade, tu istu logiku ja se slažem potpuno s tobom, ali ja mislim da tu istu logiku mi moramo da napravimo i kad je u pitanju Republika Srpska i kad su u pitanju Srbije i Hrvatske. Jer ovi jedni i drugi bolje znaju kako su s tim komšijama i živjeli i kako dišu i šta rade i da oni osmisle, potpuno se slažem, znači da oni osmisle kako treba da se radi, a da smo mi tu da im pomognemo. Ali ovdje mi imamo kontrasituaciju da ovaj iz Šipuljića, on smatra da sve zna najbolje na svetu, sve najbolje, kao što zna najbolje na svetu fudbal i zna dok ćemo da dođemo i zna kako se koriste respiratori bolje i on tačno zna i gde treba da se put provede od sela do sela, ne trebaju mu nikakvi stručnjaci za to da to kažu, on isto tako najbolje od svih ljudi Srba tačno zna kako treba da se reši situacija na Kosovu, od njega pametnijeg nema. I onda mi imamo zato tu kataklizmu, to se uvek dešava, istorijski se gleda, nismo mi jedini.
imaš masu naroda koji su pukli apsolutno i doživali tešku nesreću ili ne znam zašto, zato što su imali situaciju da im se na čelo države kao diktator, sad što je diktator to nije ni loše, ti si imao diktatora Franka, na primjer u Španiji, koji je koliko god ga napadao i ovo ono, ipak je tu on Španiju saberi, oduzmi, izvuko iz tih vremena i kad je umro ostavio je nekom stanju neraspadnutom da su mogli da je naprave. A s druge strane imaš, ajde da uzmemo Adolfa kao lidera koji je bio lud i prolupo totalno i koji je uzeo neograničenu vlast i kao ludak uništio svoju zemlju rođenu. Mi uvek govorimo na primjer o nacizmu, ja se slažem da su najveće žrtve, ne znam, Srbi, Rusi, Poljaci, ali nije tačno, pa najveći žrtve ili Jevreji, najveće žrtve Hitlera ludog su njegovi Nemci. Njegovi Nemci, on je uništio cele mlade generacije, uništio celu ekonomiju, razbio ih je totalno. I razlog je što je ludak koji misli da sve zna, da je svemoguć, koji ima taj sindrom Boga koga nazivaju u psihijatriji, a koji ima ovaj naš AV, da sve zna. Znači, umjesto što ti kažeš da nađe ove Srbe koji su s ovim šiperima tamo 30-40 godina, koji se s njima i svađaju i druže i trguju i ubijaju, koji ih odlično znaju i koji znaju taj teren, tu situaciju, da njima što ti kažeš dajte bre šta treba da se radi, ne. On se, ja sam ubeđen da čak on nema ni neke savjetnike što je još gore, nego on iz svoje glave, iz svoje one glave koje ima, osmišljava taktiku i zato smo došli gde jesmo. I zato ćemo i da puknemo.